Alo ljudi moji, ovdje sam ja Veljko. Carina Veljko, da budem specifičan. Sad idem do nove neke igraonice, internet kafane u... Zove se nešto, ja mislim, Playground. Dobio sam para da se igram tamo 3 sata skoro. Trenutno je... nemam sat, ali mislim da je oko 2:26, tako nešto bi trebalo da bude. E da, za sekund ću vam pokazati needitovan video. Znači 3, 4. Ovo je needitovan video, miriše na govana, zar ne? Sam fora, znajte. Ali evo, vratit ćemo se na poboljšanu verziju. Evo. Znači ja se sad šetam po Subotici kao što lijepo vidite. Jebem sve. Te fora, znajte. Ali, da, znači jako je teško držati ovo u ruci. Da, i evo sad, ovo je fizička sala. Tu radimo fizičko. Jer ne znam što radimo fizičko. Vjerovatno da ne budemo debeli ko ja. Moja sestra trenutno u školi, by the way. A u su to nalupali, Bog te jebo. Evo sad škole. Ima i crkva pored naše škole, što je meni jako cool. U teoriji. I sada ja prolazim kroz tunel nečeg. Ok, približavam se. 3, 2, 1, sad. Au! Au! Au, ovo ko neki horror film sad, a? Zajebam se. Nije. TN paneli na telefonima su dog shit najveći, znači... Jebote Bog. Kako se fokusira? Sada prelazim put kod Univer Eksporta. Evo jedna nasnica tamo. Jako je oblačno danas. Jebote, kad ću se upalit ovaj semafor da prođem? Crveno je. Sad se upalilo, jebote Bog. Jebote Bog, Milan se zove. Sad kad ću tu da pređem put opet. Zeleno, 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 gledam kad se... I sad se ugasilo. Premalo vremena, iskreno, po mom mišljenju, nešto mi je ušlo u patiku. Ignorisat ću da nikad ne stignem. A da ja odem u neku tišu ulicu, a? Da nema toliko mnogo auta. A i zapravo to je fenomenalna ideja. Evo sad smo u jednoj tišoj ulici. Znači mora se biti tih. Sad što ljudi mrze glasnoću. Bar mislim.